kao ako ima neka viljamovka, ako ima neka rakija. Ja nisam vidio da je neko rekao daj mi vodu, daj mi limunadu, ceđenu pomaranđu. Znači, o, ti gosti koji su lekari, ugledni, poznati, neću sad da im spominjem imena, većina njih puše cigare. Znači, šta je, on naručuje rakiju. Znači, šta je rakija? To ti je prepečen izmet. Uzmeš bure koje simulira debelo crevo, staviš da se usmrdi šljiva, božji plod, i kad se to dobro usmrdi, znači ono štipa za oči, onda ga staviš u kazan i to je prepečen izmet. I onda se upakuju lepu bocu. I sad ti piješ prepečen izmet, ono te kida, vrate, ovde grlo, ono se usta, ono odvratno. I sad ti da ne bi ispao, da ti se ne bi smejali ovi buzdovani. Moraš da gasiš kiselom vodom. I kao, dobra. Ljuta, dobra.